Kao i svakog petka u realitiju Zadruga održane su nominacije. Voditelj Darko Tanasijević ušao je u Bijelu kuću, a zadrugari su birali između Sanje Stanković i Filipa Cara. Jovana Tomić-Matora imala je surovo izlaganje i poručila je Stankovićevoj da jedva čeka da je ne gleda više. Emisija nije mogla da prođe bez sukoba Aleksandre Nikolić i Filipa Cara, koji su se žestoko izvređali. Zadrugari su izglasali da prva nominovana osoba bude Filip Car, a drugu nominovanu osobu biraju gledaoci. Natoša Radar imala je najmanje SMS glasova i ona će se boriti sa Carem za opstanak u Beloj kući u nedelju. Kada su se nominacije završile, veliki šef je poslao pismo i bilo je vreme da počne igra istine. Aleksandra Nikolić je započela igru, a prvo pitanje je postavila Nenadu Aleksiću Ša. Kaže mi Ša, kako bi reagovao kada bi saznao da je hipotetički Tara proslavila sa mensurom to što si platio kaznu s pesmu Puca puca, glasilo je pitanje. Marko Janjušević izazvao je brojne reakcije za drugara kada je obelodanio da je dobio tužbu za starateljstvo od bivše žene. Svoje cimere je također obavestio da stavlja tačku na odnos sa Majom Marinković jer mora da se bori za svoju ćerku. Maja nije žalila da prihvati ovaj raskid, pa ga je napala za crnim stolom kako opet jedno priča, a drugo radi. Maja Marinković je u toku noći molila Janjuša za još jednu šansu, pravdajući se kako je bila dobra i da ona bez njega ne može. Pitanje koje je Nadica Zeljković postavila Marku Ćetović ostavilo je sve u šoku zbog odgovora koji su čuli. Zadrugarka je žalila da ona otkrije šta se zna o Tari Simov, a odgovor je prouzrokovao reakciju Nenada Aleksića Ša, ali Ćetović ga je jednostavno učutkao činjenicama, ali ona te je ostavila samog ovde. Što se mensora tiče, posle Filipa Mijatova i Kale gospodara vremena, me ne bi čudilo. Da se je jebala sa Filipom i da nije hteo da bude sa njom. Mensor je ovde za sve bolji frajer tri puta, dodao je Đedović. Naredno pitanje postavila je Sanja Stanković i to Stefanu Kariću. Imam pitanje za Stefana. Šta si tačno se zamerio Jovani i kakav je vaš trenutni odnos i kako ćeš reagovati na klipove ako ne budu onakvi kakvi ti misliš da jesu, rekla je Stankovićeva. On je pričao o poverenju, lažima Jovane Ljubisavljević i koliko je trenutno veruje, ali istakao da im je odnos trenutno znatno bolji i da je ona sada iskrenija. Bora Santana imao je pitanje za Stefana Karića koji je upetljao i Nadicu Zeljković, ali i Kiju Kockar i Filipa Đukića. Zadrugari se ostali u šoku kada su čuli šta je Karić ispričao. Imam pitanje za Stefana. Malo pre smo nešto pričali, mene to zanima. Ne verujem da ćeš odgovoriti. Danas kada si Nadici nešto rekao da neće moći do prodavnice da izađe, ako ti izneseš nešto, upitao je Bora Santana. Ja sam taj dečko koji je pratio Kiju kući zbog Filipa Đukića do kuće. Ja sam taj koji je pratio kući. Ona se žalila na njega, pa ima i u policiji zapis. Ja sam imao nešto, ja ne lažem nikada kada pričam o tim stvarima. Taj problem je bio na Voždovcu. Držali su nas 2 sata na Crvenom krstu, tvrdio je Karić.